Profit ume da te slaže. Keš ne laže. Čak je i Warren Buffett upozorio. Firma na papiru prijavi mali profit, a zapravo je zaradila mnogo više. Ili obrnuto, jer računovodstvena pravila prave buku. Zato pametni ne gledaju samo zaradu, nego izveštaj o tokovima gotovine. On pokazuje da li firma stvarno pravi pare ili se samo lepo prikazuje. Danas ti objašnjavam ta 3 toka keša plus jedan bonus broj, jednostavno i ljudski. Prvi i najvažniji je keš iz poslovanja. To je novac koji firma stvarno zaradi od onoga čime se bavi. Uzmeš pare od prodaje, pa oduzmeš ono što si platio dobavljačima, radnicima, kamatu i porez. To je srce biznisa. Ako ovaj broj raste, firma je zdrava i širi se. Ako pada, nešto škripi. A ako je u minusu, poslovanje gubi pare i ako se ne popravi, firma pre ili kasnije pada. Zato kad neko kaže keš tok firme, obično misli baš na ovaj broj. Drugi tok je keš iz investiranja. Tu ide sve što firma kupi ili proda od dugoročne imovine. Mašine, kombi, zgradu ili kad kupi drugu firmu. Ovaj broj je najčešće u minusu i to je dobar znak, jer znači da firma ulaže u svoj rast. Ume da bude i plus, ali onda budi oprezan, jer to obično znači da firma rasprodaje svoju imovinu, a to nije uvek dobra vest. Ukratko, ovde vidiš da li firma gradi za sutra ili prodaje ono što ima. Treći tok je keš iz finansiranja. Tu se vidi odakle firmi pare kad ih nema dovoljno i gde odlaze kad ih ima viška. Kad firma digne kredit ili izda akcije, taj novac ulazi ovde kao plus. Kad vraća kredit, isplaćuje dividende ili otkupljuje svoje akcije, to je minus. Znači, plus znači da firma prikuplja pare, možda da bi rasla. Minus znači da vraća dug ili nagrađuje vlasnike. Nijedno nije samo po sebi loše, važno je zašto. Sad bonus broj koji investitori obožavaju. Slobodan keš tok. To je keš iz poslovanja minus ono što potrošiš na mašine i opremu. Prosto rečeno, koliko ti para ostane kad pokriješ sve obaveze. Taj novac je slobodan. Njime možeš da vratiš dug, podeliš dividendu ili kupiš nešto novo. Firma sa jakim slobodnim kešom sama finansira svoj rast, bez novih kredita. A ona koja stalno ima minus, troši više nego što stvara i pre ili kasnije mora da pozajmljuje. I na kraju, najlukaviji trik. Uporedi keš sa profitom. Zamisli 2 pekare sa istom prijavljenom zaradom od 10 miliona. Deluju isto. Ali jedna ima jak poslovni keš i još vraća pare vlasnicima, a druga ima slab keš i diže kredite da pokrije rupe. Ista zarada, potpuno različito zdravlje. Ako je keš iz poslovanja blizu profita ili veći, zarada je kvalitetna i realna. Ako je profit visok, a keš tanak ili u minusu, neko verovatno naduvava brojke. Keš ne laže. Da spojimo sve. Firma ima 3 toka keša. Poslovni, investicioni i finansijski, plus slobodan keš kao šlag na kraju. Poslovni ti kaže da li srce kuca, investicioni da li firma gradi, finansijski odakle pare stižu, a slobodan koliko stvarno ostane. I uvek uporedi keš sa profitom. Neto dobit ti da brzu sliku, ali za pravu istinu broji keš. Ako ti je ovo pomoglo, prijavi se na Keš ili biznis i vidimo se u sledećoj lekciji.